Dobro, vidjet ćemo kad nam pošalju vaše rezultate, ko će biti najbolji. I svi ćete da se takmiči. Bravo, i ko će da pobedi? Pa ću vidjeti kada pobedi. Znao sam da ćemo svi da pobedi. Greška je kad je tako, nema greške, ako su poslali tri tako rješenja, dok se podeli. Dobar dan svima.